Dobro jutro svima vama u studiju iz Novog Sada. Upravo tako, nekako se u vazduhu osjeća da je 2. september i da danas školarci kreću u novu školsku godinu. U 8 sati zazvoniće zvono za prvi školski čas, a nekako uvek najviše pažnje odvuku đaci i prvaci, i to s razlogom, zato što oni kreću nešto potpuno novo. Verujem da nije lako ni roditeljima i upravo je zato sa mnom Ivona Karan, majka đaka prvaka. Ivona, dobro jutro. Koliko ste ponosni kad izgovorimo ovo majka đaka prvaka? Dobro jutro i pre svega bih volala da poželim svim roditeljima, ali i đacima, posebno prvacima, polazak u školu. Pa izuzetno sam ponosna kad to kažete, jer mislim da ova stvar ne može da se meri ni sa jednom drugom. Drugačije je polazak u vrtić, drugačije su neke druge stvari, ali polazak u prvi razred, mislim da to stvarno nosi neku veliku težinu. E, kada nosi veliku težinu, pretpostavljam da je podjednako stresno i roditeljima i deci. Pa evo, zanima nas vaše iskustvo. Pa jeste, stresno je zato što svi ulazimo u nešto novo, ali mi smo se trudili da sa njim, sa našim detetom, afirmativno pričamo o školi. Da poštujemo te smernice koje nam je davalo radosno detinjstvo predškolska ustanova. Da poštujemo te smernice koje smo čuli na prvom roditeljskom sastanku, tom uvodnom upoznavanje sa školom, sa psiholozima, sa direktorom, i mislim da to jako znači roditeljima. Isto toliko znači i taj prijem. Kao što smo nas dve pričali pre početka, opusti i nas roditelje, opusti i decu. Malo je drugačije sada školstvo nego kada smo mi bili mladi, kada smo mi išli u prvi, drugi razred, ali mislim da će se svi roditelji snaći. Ovo samo nam dajte ovih prvih nedelju dve. Koje su to najčešće pitanja sa kojima se susrećete kao majka? Šta je to što njega najviše zanima? Pa njega najviše zanimaju drugari. Mislim da je to prvenstveno i njima i najbitnije. To samo druženje. Šta ga očekuje u školi, u smislu predmeta? Pa zašto neće imati više fizičkog, a manje srpskog? To su tek ta neka pitanja koja decu, eto ja mislim svu decu, zanimaju. I kako su tekle pripreme za školu? Koliko vremena treba da se đak prvak u redu uči, oni u predškolskom, ali što se tiče kod vas kući, koliko je vremena trebalo da se obave sve te pripreme pred školu, od kupovine do i same neke psihološke pripreme? Pa te psihološke pripreme su trajale malo duže. Mi smo se trudili da od početka predškolskog sistema radimo sa njim paralelno sa tim što su radile i vaspitačice. Stvarno smo se trudili, išao i kod logopeda, završavali smo sve te preglede koje treba završavati za školu, ali ova kupovina rančeva, svezak i ostalo, to nam je baš bilo, to je brzo prošlo, brzo došlo, ali bilo, možda nam je bilo i najzanimljivije od svega, i nama i njemu. I evo za kraj, za nekih 40 minuta zazvoniće školsko zvono. Ima li treme? Pa mislim da ja imam više treme, suprug i ja, nego što ima on. Mislim da je ovo nama neko novo poglavlje, kao i njemu. Tako da ima treme i kod nas i kod njega. I moram evo još pitati, koja je to najjača poruka s kojom ga šaljete u nove školske dane? Svesni smo da su deca sada drugačije nego što su bila, da su se vremena promenila. Šta ste ono na čemu ste se baš trudili da radite? Na njegovom samopouzdanju i na njegovom odnosu sa drugom decom. Da poštuje drugu decu, da poštuje učiteljicu, da nema svađa, da nema tuča, da nema nasilja. Eto, to nam je bila jedna od glavnih tema. Ivona, hvala i srećno vam svima u novoj školskoj godini. Hvala. Toliko iz Novog Sada. Za sada čuli smo utiske majke đaka prvaka.